Za sada su objavljene dve izborne liste. Prva od izbornih listi je Vladan Vasić, koalicija za Pirot, i druga podneta od grupe građana, i druga je lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, podneta od koalicije stranaka Srpske napredne stranke, Pokret socijalista, Ujedinjene seljačke stranke i PUPS-a. Predata je i treća lista od Socijalističke partije Srbije. Danas smo je primili, znači do sutra će biti razmotreni i taj materijal, i ukoliko bude ispunjavala uslove, bit će proglašena. Ukoliko ne ispunjava uslove, bit će dat zaključkom nalog podnosiocu izborne liste da otkloni eventualne nedostatke ako se budu utvrdili. Znači, možemo da kažemo da su ove dve partije koje su prethodno predale liste, da su ispunile sve uslove propisane zakonom i da je sve u redu sa materijalom. Tako je.